Čekajte, pravili ste se da ste razvedeni. Zašto biste to učinili? Naivna djevojko, objasnit ću ti. Kada diktatoru odzvoni i u zatvor ode on, njegova će žena tada s njim u čeliju, pa da bi izbjegli tu neprivlačnu nezgodaciju. Gospođa i ja smo postigli taj sporazum. Svima rekli smo da rastavljeni smo, Da to je to, da ne bi sa mnom poveli je moju ženicu. a pored toga porezne su ovdje prednosti. Eto zato smo se pravili da smo razvedeni. Duple popuse na bonove mi dobivamo sad. Naša rasprodaja robe sad od svih je najveća. Odvojene kupaone, dnevni boravcima sve mi stalno viđamo se, ali teleskopom bolje je. Ne slažemo se oko restorana odmora, Al to je sada nama odvojena zabava. mi tako malo zajedno smo, ne dosadimo si mi. Eto zato smo se pravili da smo razvedeni. Okej, kužim, još ste u braku.